Škole su bile u obavezi da do prošle nedelje svoj predlog nadoknade časova upute Pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje kako bi dobili preporuke, odnosno odobrenje. Zbog specifičnosti u organizaciji nastave u školama u Staropazovačkoj opštini nije se išlo na jedinstven plan, već je svaka škola napravila svoj. Poslali smo u petak plan nadoknade, očekujemo u toku ove nedelje da ćemo dobiti odobrenje za taj plan i ukoliko to se zaista tako i dogodi, mi bi krenuli od ponedeljka. Plan nadoknade predviđa da bi svakog dana nadoknadili po jedan izgubljeni čas za određeni dan i tako sve do perioda dok ne nadoknadimo tih 5 dana, ona 2 dana između 7 i 5 bi nadoknadili sažimanjem gradiva. Pošto je preporuka nadležnih da se što manje koriste radne subote zbog takmičenja koja se organizuju vikendom, neke su škole već počele sa realizacijom svog plana, nadajući se da će dobiti zeleno svetlo. S obzirom na to da 3 srednje škole u Staroj Pazovi koriste istu školsku zgradu i imaju dosta učenika koji putuju, rešenje vide u sažimanju gradiva. Naš dogovor generalno sve 3 srednje škole jeste da se sažima gradivo, nemamo drugih mogućnosti, ukoliko se produžavaju časovi, onda nam se pokrivaju obe smene, što je opet nezahvalno zbog prevoza učenika koji dolaze van Pazove. U školama se nadaju da će sa nadoknadom časova završiti do prolećnog raspusta koji počinje 12. A potrajaće do 21. aprila.